Kada kažete Nebojša Glogovac, onda možete samo da se poklonite, da skinete kapu i da kažete da je to briljantan glumac sa velikim talentom. 45 filmova i serija. Počeo je svoju karijeru 1987. godine. I svaki put kada ga vidite, jednostavno ne možete da verujete da se toliko uživi u ono što radi, da počnete potpuno da doživljavate isto ono što i on u tom trenutku osjeća. Imam cveće šare na mi, imam pivu... Se ložiš ti na kraju, mama? Šta radi? Šta oni? Ono, ajde, ajde, mi još ne znam. Ako ima, ima u kuhinu. Tebe, tebe... Trtović. Pa šta je tu sve? Prezident Trtović. Oči moje, ruke moje, da me grbe, pesmu moju, da mi pevaš. Imao dijete, pa ni za što ne znam. Šta je smiješno? Da imamo ovu švabu. Kog švabu ste, da? Ruke moje. Eto, ovo mi treba. Nemate show to? Reel. Nemam. Nemate? Nemam nikako da napravim. Nikako, jel? Nikako. Da li sebe sagledavate tako? Kako? Ovako. Pa, ovo mi je retka prilika da vidim ovako sve, u stvari nisam nikad video, ne sve, ali dosta toga ovako, kako da kažem. Da ste svesni toga što radite, iskreno? Kako mislite? Da ste svesni onoga što proizvedete uopšte? Pa, svestan sam, ja to svesno radim. A da li ste svesni kako mi to vidimo? Eto, već mogu da nagađam, ali znam šta tražim, znam gde idem i znam šta pokušavam da izazovem kod gledalaca i šta hoću da, kako da kažem, šta hoću da predstavim igranjem lika koji igram. Ali vi to izazovete prvo u sebi? Pa prvo u sebi, naravno, nema drugog puta. I to ne izazovete, nego preživljavate? Pa da, dobro, nađe se put neki kroz emotivni sklop koji treba da oslika emotivni sklop ono koga igraš. E sad, verovatno dok se tebi samom kao glumcu to ne desi, ne može se desi ni gledalcima, tako da put je negde unutra. Koliko se mučite? Pa koliko se mučim? Mučim se toliko da, ne znam, nekako ružno zvuči mi ta reč muka. Nije to muka, to je neko istraživanje, traganje. Ima elemente muke, može se nazvati i tako, ali ipak je kreativno negde i negde ta muka se nekako vraća kada dobije svoj smisao, kada se stvar napravi kako treba, onda to nekako dobijete neku povratnu, lekovitu informaciju. Jel bi mogli bilo što drugo da radite? Pa često kad mi gluma dosadi, onda mislim da bi mogao bilo šta da radim. A onda kad se odmorite? I onda, čini mi se kad bi dovoljno vremena posvetio, ne znam, bilo čemu, čini mi se, da bi mogao to da radim. Ali nekako navikne se čovjek u onome u čemu mu ide, pa onda to se teško se odustaje od onoga što ti dobro ide. A šta vas nervira? Nerviraju me bahati ljudi, nerviraju me glupi. Ne glupi, prirodno glupi, nego oni glupi koji se prave pametni. Pogotovo kad ti od njih nešto zavisi. Kad sede u skupštini, na primjer. Jel se to nervira? Pa da, nervira me pogotovo kad ovako dugo traje kao kod nas. Nikako da uspostavimo neki kontinuitet, nikako da stvari stanu na noge. Sad kako ko novi dođe, tako radi sve iz početka i sve ono pre toga ne važi više. I onda ljudi, to je kao dete koje nije uobročeno, kako da vam kažem. Ja tako vidim naš narod, ono, neuobročeno dete. Stalno se menja vreme, termin obroka. Stalno se to nešto menja. Da, pomera. Ne važi više ono od juče. A draža? Igrati dražu? To je... Kao da ispravljamo neke greške, jel da? Kao da se korigujemo. Pa, mislim, to jeste jedna istorijska greška, jedna nepravda.
u smislu da je to bio čovek koji se borio za svoj narod, ceo svoj život se borio za otadžbinu i za Srbiju na raznim ratištima od Solunskog fronta do drugog svetskog rata, odlikovan za hrabrost toliko puta. Mislim, ozbiljan profesionalni vojnik, školovan u Francuskoj i tako dalje. Moja majka, znate šta je uvek govorila? Šta? Moja majka je uvek govorila, kad smo govorili o Draži, ona je rekla, on je imao veliki problem. Ja kažem, ko je imao problem? Kaže, ma govorio je francuski. Da, previše obrazno. Je li to smeta nekada? Pa, bravari bolje prolaze, očigledno. Ne, šalim se, mislim, naravno da je i Broz ima svojih zasluga i uradio je neke velike stvari i očigledno presposoban ovaj čovjek bio. Ali, s druge strane, je velika nepravda da se ne ispoštuje, kako se to danas kaže, i lik Draže Mihajlovića. Ovako, ja moram gledaocima da kažem i nemojte mi ništa odgovoriti. Na ovaj intervju čekala sam godinu dana, zato što nisam nikako mogla da nađem slobodan termin. Mnogo vam hvala, pozdravite porodicu. Hvala. Mnogo vam hvala i iduće godine se ponovo vidimo. Vidimo se, samo počnemo na vreme da se dogovaramo. Na vreme. Hvala vam puno. Bilo je moje izuzetno zadovoljstvo, a verujem i gledalaca. Hvala vam mnogo.